pao grek, on se uplašio, jer svače kad je uzda sa prva poznanja, pa su gobi, pa su stavili gišća, pa se sakrili od gospoda. I gospod kada je došao i pravo na desi, prvo sakrili sam se. Što si se sakrili? Zato što sam go. Ko ti je rekao se go, kad da nisi jeo prva poznanja, e, Adam nije rekao, jeste, ja sam gospod, sam vešao, sam oprostio. Nego rekao, Eva mi je rekla, ona je kriva. A Eva rekla, zmija mi je rekla i ona je kriva. Niko nije se pokajao i zato je počelo čovječanstvo na stranu. Zato su Adam i Eva izbačeni iz raja. I od tada zli duhovi imaju upliv na nas. Naročito preko pomisli. Nisu te misli zle od nas, nego su od zlih duhova. I zato je ta duhovna borba tako važna. Znači, onaj čovjek koji nije došao u crkvu, on i ne zna o čemu se tu radi. A mi imamo takvu crkvu i takvu veru u kojoj sila Božja. Nama te stvari nisu potrebne. Znači, magija, za magiju su posegnuli oni koji su izgubili plamen od Božja, koji ne imaju sile Božje u sebi. Znači, da pokažu da je kod njih nešto imamo, oni su svi krenuli tim putom. Nažalost, i ceo svet je krenuo tim putem i današnji vlastno držati svetski i oni se bave tim stvarima. Međutim, ako smo istinski pravoslavni, mi uopšte nemamo potrebu za takve stvari. Mi smo smetnje takve stvari. Gde god se vrši pravoslavna liturgija, tu magija ne može da deli. Ako se mi opravoslavimo na pravi način, zato je dobra pored ovih pet knjiga, Slavljena je knjiga o crkovljenju, u kojoj je dato ono kako crkva gleda i na sve detalje, na sve što je važno za crkvu i za dolazak u crkvu, za molitvu, za put spasenja. Pa ko nije siguran, neka uzme, neka pročita, no, kaže i ove knjige i tu knjigu o crkovljenju. I mi ne bi imali nikakvih problema sa magijama, ako bi se ocrkvenili na pravi način. Jer kako se magija, šta je u stvari prvo magija, šta su to vraćanje, o čemu se tu radi? To su zli duhovi koji su poslati da urade određenu poslu. Najčešće se radi magija da se dvoje ljudi rastavljaju, koji su ili muž i žena ili su vernici ili tako nešto. Znači, najčešće se radi tako. Pa onda se radi da ljudi nemaju uspeha, da nemaju dece, da deca ne mogu da završi škola, da ne mogu se zaposliti, da nema uspeha, da cela porodica na neki način propadne. Radi se iz najtrivijalnijih, najružnijih često razloga. I često se dešava da se to dešava unutar bliskih rođaka. Nažalost. Dešava se da dva brata se ožene sa dve žene i jedna bude pohlepna i ona ne voli da ovaj drugi brat i da njegova deca ište imaju i onda počne na braće i na bacanje tu kuću sve i svašta. Da bi ta deca ostala bez ploda, bez dece i da bi sve pripalo onda njene deci i tako da. Znači, ima takve primjere jako mnogo. Naravno, nemojte sad da počnete da gledate i da se sumnjate i odmah da osuđujete. Zato što, e onda dokle, kaže, drugo pitanje, dokle može magija da dela na čovjeka? Magija može da dela na čovjeka dok čovjek živi u grehu. Ne u svakodnevnim grehu, nego u velikom grehu. Najbolja kombinacija je kad su ljudi nevenčani. Kad žive nevenčano, godinama, znači to je postojan život u grehu. Pred gospodom, u bludi smrti grehu. Za jedan takav greh, znači kad se dvoje ljudi telesno spoje, a da nisu venčani u crkvi, to se zove blud, za jedan takav greh se ide u pakao. Ako se čovjek ne pokaje. To što danas ceo život, ceo svet živi tako, uopšte ne znači da je Bog promenio svoju odluku. Jer Gospod je rekao, istina je uvijek ista. Znači, Gospod je isti i juče i danas i do kraja veka i
u večnosti. Neće se nikad to promeniti. Okolnosti se menjaju, znači i đavo menja svoje taktike, ali suština se nikad ne menja. Zašto je to tako? Zato što takva porodica, ona pre svega živi bez blagoslova, bez anđela hranitelja i zaštitnika te porodice, bez blagoslova na blagostanje, bez blagoslova na potomstvo, bez blagoslova na dobro zdravlje. Te blagoslove sve dobijete na venčanju. Na veliki se dobija anđel čuvar za porodicu. Znači, prvo živimo bez tih blagoslova i sve, i onda nas đavo stalno sapraće. Kad god živimo u grehu, bez ikakve magije, đavo ima pravo da nas bije, dok se mi ne pokrenemo. Međutim, mnogi ljudi se stide, prošle su godine, bio je komunizam, nisu mogli tada, sad ih je sramota da se venčaju u reči, malo su i, što kaže, reči tamo na venčanju da dobijemo decu, a mi imamo po 60 godina. Znači, malo to čudno se izgleda, ali ne mora tako, možda se kaže potomstvo. Znači, nije bitna ta jedna reč, bitna je da vi dobijete venac na glavu i da dođete pod kapu u zavrnu Božje. Kad smo došli pod kapu u zavrnu Božje, onda te streve koje se bacaju na nas, onda se vraćaju ono kako njih baca. Ovako, dok živimo u grehu, to sve nas povređuje. Ne samo magija, nego jedna loša pomisla. Da nam košnica kaže da nam umre krava, da nam se ne crkne krava. Znači sve to deluje, svaka misla, znači, a dobra misla deluje dobro na cijelu vas i ono, loša misla deluje loša na cijelu vas i ono. Sve su to uticaje. A pošto se sve namnožio, što kaže greha, grehovnih misli, dela i svega, mi živimo u takvom svetu. Vrlo je teško da nas danas ne možemo da mi činimo pogrebe Svetoga Save i podruge Antonija Velikog. A možemo da se trudimo. Možemo da se trudimo da odbijemo greh od nas i spašamo se kroz trpljenje. Zašto Gospod nekad dopušta magiju da dođe u naš dom, u našu porodicu? Zato što smo tvrdoglavo bili neposlušni. Pa kad nema drugog načina Gospoda da se razumi, On dopušta. Kao što je u svinje dopustio da uđu demoni iz onog đavo imena kad su izašli. Znači, ni svinju ne sme da takne đavo bez dopuštenja Božja. Zato ne sme da mislimo tako, to je potpuno pogrešno da razmišljamo. Mi smo divni, divni ljudi i sve nam išlo dobro i onda nam je neko nešto uradio pa sad sve ide kako ne. Nije to tako, braće i sestre. Svi dobijamo po svojim gresima, znači, po svojim i eventualno našim predmetima. Znači, zavisno čini su se bavili, ako se baba bavila sa livanjem strave i bijanjem što bi rođene novorođenčadi, onda će da trpi se na generacije, će da se kaže da trpi takve, takve grehe. Znači, moramo da se molimo i da trpimo, a trpljenjem se spašavamo. A spašavamo i sebe i te svoje predke koje su grešne. Znači, Gospod nam je izmerio svakome svoj krst i nama. A mi hoćemo svi da siđemo sa krsta. I svi hoćemo neka laka rešenja. Neko radi vraču, e sad donesemo vraču koji će kontra, vraču i mi smo oslobođeni, čarobni štapić. Pogledajte šta se vaše deci servira na televiziji. Svaki crtani film ima tu priču. Stalno neke čarolije, stalno neki nešto se neko pretvara od nekoga i tamo se rešavaju sva ta pitanja. To je propaganda magije. I mi to deci na taj način pripremamo da im je to hrana, da im je to normalno. Isto su opasne igrice i kompjuter i tako dalje, ako se mala veca na to na muku, to je teže skinuti se toga nego sa nego dete sa heroina ili sa nekim takav drugim. Sa heroina skinemo čovjeka sa 7 dana u manastiru, samo kad uđe u molitvu i posti, ne počne se pričešćuje, a sa kompjuterom trebaju godine i godine. Zato pazite na svoju decu. To je opasno sa počinom. Može da bude korisno, a može da bude jako štetno.
zavisi šta se sa njima radi. Znači, moramo uvek da razmišljamo na taj način. Ne treba da se bojimo magije, jer je Bog jači od đava. Ne može đavo nikada pobedi, niti može neka magija da pobedi, ako smo mi istinski pravoslavni. Znači, šta, koje su to mere koje mogu da nas spašavaju od magije? Prva stvar je ispovest. Zašto je dobro ispovest? Zato što ako mi stalno ispovedamo svoje grehe i kajmo se i počešćamo se, onda nema đavo zašto nas napada. I kad ima magije i kad nema magije. Naravno, grehe su i osuda, i gnev, i psovanje, i ogovaranje, sve su to grehe. I mi stalno napadamo u te grehe. Onda se čudimo zašto znači, magije deluju. Magije su doslovno demoni koji znači, deluju na nas i kad mi pročitamo molitvu, recimo, sveštice, oni se udalje. Ili kad poprskamo svetom vodom, oni se udalje. A čim vi počnete, posvađate se sa mužem ili sa detetom, ili počnete se gnevite, ili upadnete u bludni greh ili u neki takav, oni se ponovno vraćaju i ponovno deluju na isti način. I onda čovjek dobija utisak da ne može da se izbori sa time i na kraju kaže ovi pokupili ništa ne znaju i ode kod vraćana i gatara. E pa, braći i sestre, naš Sveti Sava je napisao da ko ide kod vraćana i gatara da se smatra istim kao ubica. Znači da se da ispaštiti kao što se da ispaštiti ubicom. Jer zaista, šta ćemo dobiti tamo? Dobit ćemo legion demona koji će da nas uništavaju i nas, i našu decu, i našu okolinu. I mi idemo tamo da ubijemo svoju dušu. Ne može Satana Satanom istrati. To lepo piše u Svetom pismu. Može samo Gospod. Znači, to je taj vakum koji je nastao za vreme komunizma, gdje su se izgubili i onda su procvetale magije. Zašto? Zato što za komuniste ne postoji ni Bog, ni đavo, ni ništa. Znači, mogu se da sankcionišu samo kao prevare i tako dalje. Ali su i oni sami išli kod vraćara i gatara da im završe posao. I procvetali su. I onda su se ljudi zbunili i počeli da traže tamo nekako rešenje. Drugo, ono što se kaže, ko ode kod vraćara ili gatara, ili kod hođa, ili kod nekog tih hođa što daju zapis, protiv njih i islamska zajednica je protiv. Kaže da to nisu nikakve hođe, to su njihove vraćare i gatara. Da taj gubi i blagodat krštenje. Ne sasvim, ne može nikada se izgubi sasvim blagodat krštenje, ali postaje kao nekrišćenje. Njegova molitva postaje blitava i slaba. Takav čovjek ne može ništim da se postaje izbor. Zato jesmo onda sami ubice i samo ubice. Kogod ide tamo da traži, nemojte da nasedate na te klikove. Oni se reklamiraju preko televizije, preko svega i stave nekakve ikone i kažu da im govori Sveta Petra i Sveta Petra. Ne jedno to, mislim. Jedan čovjek može biti u 100.000 prozorni, a taj čovjek će ići u crkvi, pričešćivat će se, a neće zraditi te poslove na drugi način, tako da. Znači, oni su prihvatili Satanu i satanske energije, sa njima rade. Satana zna svoja zla dela koja je postavio i koja se dešavaju i on o tome može da kaže i može da kaže onima koji su mu dali dušu. I oni onda nas fasciniraju, što počne da pokažu, ne desilo ti se ovo, pa desilo ti se ovo, pa tamo, pa tamo, pa tamo. I mi kažemo, ovo je čovjek, je stvarno bogat, sve zna, taj će meni da pomogne. Neće, braći i sestri. Samo kafu da li da popijete kod takvog čovjeka, vi ćete se kući vratiti sa legionom satanom. Legionom đavola koji će da vas muči, sve dok jednoga dana se ne setite da to iskreno ispovedite, i da se odreknete tome, kao krštenje. Da pljunemo od đavola i da obećamo da više nikad neće biti tamo. Nažalost, kad pitam ljude da li su bili kod vraćara, mnogi kažu da nisu. Kad pitam da li vam je salivena strava, svi kažu da jeste. Nema jedan čovjek u 100-200 hiljada se desi da nije išao
ono nije sa ljubavne strane. Znači, mi nemamo ni pojma ni šta je rat. A vraćanja u olovnoj kalaju se pominje kad sve te pitanje, kada se čiste vraćanje, znači, pominje se velike vraćanje u zlatu, srebru, olovu i kalaju. Eto, strava. Znači, zašto se ide sam, čovjek se plašio pa da, znači, da se sklonu ti demoni koji ga plaše, a koji će posle da ga uzješu, to ćemo da vidimo kroz njegov život. Znači, siša je kurta, a došao kurta, je mnogo gore. Ili imate u Flavijem isto, u prvom Flavijem, znači ima pomoć vraćanja, jedna žena muž je napustio, ona se jedna zabrinula i otišla kod vraćanja po pomoć. I vraćanja je dala nekakvu vodicu i ona je s tom vodom prskala i kukala, molila se i muž se vratio posle jednog dana. I obradovala se i ona i vraćanja, ali se muž obesio posle dva dana. To je pomoć od vraćanja, braći i sestre. To ćete dobiti kao rezultat. Naše namjesništvo Azbukovića je prvo u Srbiji po smrti vešanja, a onda po smrti utopljenja. Ko se to veše, ko se to utopi? Oni koji idu kod vraćanja katara. Oni su mahom završavaju ili na drvetu ili u krivi. To vam je pomoć koju ćete tamo dobiti. Znači, prva tačka koja pomaže da se razvoju magije jeste ispovest. Ako nismo se detaljno nekad ispovedali, treba da nađemo vremena. I treba i mi sveštenici se nađemo, a i vi da nađete vremena. Nekad je prazno, kad ima 7.000 ljudi u crkvi ili šta je to. Nego, neki drugi dan, kad ima nikoga, da se dogovorimo sa sveštenicima, da se ispovedimo, da se obraćamo, tako da ne izađe iz nas to zlo. Jer zavisi kako se ispovedamo. Ako mi ispovedamo tako da nabravimo svoje grehe, a nekako se istinski od te ispovesti nema ništa, što bi rekao otac Rafaelo, to nije pokajanje, to je prenemaganje. Poslije ćemo da se prenemožemo i opet i sljedeći put, i sljedeći put, i celo život da se prenemožemo, od toga nema ništa. Nema nikakve koristi. Pokajanje je da ustanemo protiv tog greha. Svom silom koju posjedujemo, znači da tražimo od Boga pomoć. Da nam pomogne da se izborimo, znači protiv greha i đavola, mi moramo da ustanemo. Evropa je prestala da ostaje protiv greha i đavola, pa sad đavo vlada, a greh je pošto vrlina. Ako mi nećemo da se to nama desi, mi moramo da ustanemo protiv greha i đavola, protiv čoveka. Ne, čovek je svaki slab. Ako čovjeku osudimo duhovne zakone, ako se pokajemo da ćemo i mi u taj greh kad tad da upadimo. Znači, druga stvar je da se koristi sveta voda. Sveta voda, baš kad se čitaju molitve za osvećenje vode, to se kaže da bude protiv svih zlih duhova, protiv svih bolesti, da čisti vazduh, da pročišćava sve, da bude dobije silu Jordana. Znači, mi kad možemo sa kapicom svete vode da osjećamo celu reku. Znači, sa tri kapi svete vode možemo da osjećamo celu čas, pa obične vode i sa tim da poprskamo u kuću. Kad su deca nervozna, kad je taka neka situacija, kad smo svi što kažu uplašeni s lošim mislima, odmah će biti lakše. Znači, oni koji su našli vražbu u svome stanu, tako dalje, treba da prskaju kuću godinu dana, svaki dan, ovako kako sam rekao. A ako nađemo nešto, nikad ne uzimajte slobodno golom rukom, nego prvo ispuskajte svetom vodom, pa stavite najlon kesom u jednu drugu najlon kesu i to bacite u reku. Bacite u tekuću vodu, jer ako zapalite, ne zlo se širi, a drugo, oni koji su tu magiju radili, oni znaju kad zapalite da ste zapalili i odmah vam prave drugu. Ako bacite u reku, oni pojma nemaju i onda vas ostane na mjeru. Znači, treba prskati svjetlo vodu, treba piti svjetlo vodu, zato nam služi za čvore. Ne da stoji na polici godine, naravno da zalijemo cveće, cveće je samo po sebi svjetlo. Znači, to treba nama da služi da se osvećuje i da je koristimo kad je potrebno.
Znači, drugo, treba da se molimo u kući jutrom i večerom, znači, da počinjemo dan sa molitvom, da završamo sa molitvom. Niko ne traži nikakav fanatizam. Radite ono što vi možete prema vašim mogućnostima, prema vašoj energiji, prema vašom poslu. Majka sa troje dece male ne može da čita akatiste 4 sata, može da se pomoli mali pravilno Svetog Serafa, znači da 5 minuta, 3 puta Oče naš, 3 puta Bogorodice Djevu, jedno vjeruju, i možda još neka molitva koja pomaže, tako da. Pa kad se ima vremena malo da se čita Sveto pismo, da se čita psalti, naša obaveza je, kao pravoslavni hrišćani, da svaki dan pročitamo Sveto pismo, da pročitamo nešto, i to Novi Zavet. Dok ne pročitamo Novi Zavet, da imam 15-20 minuta, ne treba ni da čitamo Stari Zavet. Jer ništa neće razumeti, sve će bude pogrešno razumeti. A tek onda čitamo po malo i Stari Zavet, pa ćemo povezati to. Znači, ako to čitamo, mi se stalno osvećujemo i kad smo u nekoj nedoumici, nam se anđeo da šapne ono što piše, Svetom Evanđelju, pa ćemo razumeti, pa ćemo na tako i postupiti. Treba da kada budući svaki dan, pa ne da. A ne treba da ne trpamo kilogram milištevog tamo talijena, pa da neko ko je osetljiv dobio je asmatični napad. Dovoljno je jedna mala prvica talijena za cijela strana. Odmah pobegnu ljudi se, pobegnu više od običnog, od najjeftinijih tamena, beže, a od ovog skupog, ne znam. Da, beže. Bog voli se da otim. Znači, i treba da se pričešćemo. Treba da nađemo meru, treba da nam naš sveštenik, znači naš parlament, duhovnik, koga se ispovedamo, on treba da prati vašu družbu, da nađe meru koja je dobra za vas za sveto pričešće. Nije danas isto vreme kao pre 20 godina, nije isto kao pre 50, nije isto kao pre 100. Ne možemo sad da gledamo kako su se ponašali hrišćani i tako da. Naša baba je držala pričešće, 2 pričešća po celu godinu, ali one su tako živjeli i živjeli su u takvom vremenu. Da nije bilo ni interneta, ni mobilne telefonije, ni televizije. Znači, pa su živjeli mnogo čestivo i onda ih je držalo Sveto pričešće. A ne može sad Sveto pričešće da drži ni 2 nedelje. Već kad prođe 2 nedelje, mi smo skroz ostali ispraznili naše baterije. Znači, moramo da se prilagodimo vremenu u kome živimo. Tako su i rekli Sveti Otci. Znači, u poslednje vremena, spašavajući se ljudi, trpljenje, muka, stradanja i bolesti i čestim pričešćima. Naš podvig je da budemo ljudi, kako je rekao, znači da počeš i patrije pravo. Budemo ljudi, da naše da, bude da, a ne, ne, da ne lažemo. Ako kažemo, komšinice će doći na kafu, pa, ali ono mi smo slagali, komšinici i Boga. Ona kaže, ne znam, vidjet ću ako Bog da, javit ću se. A ti ti kaže, doći ću sutra, a ti ne dođeš, ti si slagao. I na kraju, poslednja tačka koja je veoma važna razrešenja. Zašto? Zato što su ti ljudi koji krenu na tu stranu, oni više nisu svoji, to su bolesnici, teški bolesnici. Oni su samoupnici, dobijaju svoju dušu. I više nemaju vlasti, nemaju volje da oni sami mogu nešto tu da promene. A mi ih osuđujemo. Znači, mi osuđujemo bolesnika, a onda smo mi sami krivi pred Gospodom. I opet njihova vraćbina nema. I možda nam je komšinica radila vraćbine i umrla pre 20 godina i mi i dalje se sa gnevom o njoj govorimo i dalje njena vraćbina nema. Zato moramo da ispoštujemo sve ovo. A šta ovo kad sam sve to ispoštuje, to znači samo da budemo pravoslavni onako kako treba. Da se molimo u kući, da idemo u redovnu crkvu, znači da postimo sve postove. Po našem zakonu, ko ne posti sve postove, piše da se odluči u crkvu.
Onaj se sredio i petak i neki od postala, da sam odlučio crkvu. Znači, vidite koliko smo da mi daleko što je bilo suštine. Pratimo uvek neke stvari i nevažne, one suštinske i mi nekako zaobilazimo. Ovo nije homoseksualizam, nikakve budalaštine ovog sveta. A ako mi čekamo, čekamo, pa sad onda, već kad deca porastu, kad se ogrehuje, to već nije mnogo teže. Gospod je milostiv, ja sam se krstio tek sa 33 godine. Pa sad pokušavam da nadoknadim to što nisam u prvih 33 godine. Pokušavam da nadoknadim. A tako sam dobio blagoslov od tadašnjih jeromonaha, Atanasija i Antiohija. Oni su nam rekli, ako postalo sve postalo, ako se trudimo živo hrišćanski, ako znamo da smo grešni, da možemo da se pričestimo kad god ima liturgiju. Tako je blagoslovio patrijarh naš, već ima 7-8 godina. I mi to ne koristimo, znači se. Malo ima mesta u sebi gdje ima liturgije svaki dan. Čovjek može od svake bolesti se izaći čestim pričestim. Deca koja se često pričešćuju ne boli ni od kakvih bolesti, ma kakve vakcine. Trudnici koja se često pričešćuju rađuju zdravu decu bez ikakvih problema. Ali moramo da živimo hrišćanski. Moramo da živimo tako da možemo tako da se pričešćujemo. E to je odgovor i to je spas za sve nas. Znači, ako tako radimo, onda ne može nama ništa, ni magija, ni žika, ni mika, ni niko. I onda će jačati vera naša u nama, znači, onda ćemo osjećati plod molitve naše. Sad je više vreme za kratke molitve, ali budemo srcem u nama. Ne da čitamo satima akatiste, jer posle toga ne znamo šta smo pročitali, a onda zle sile udare po nama. Ako smo vi čitali 3 sata, pa i oni će da po nama udare po 2-3 sata. Da li smo spremni za to? Ako smo spremni, ako smo u miru, ako smo sa Gospodom, izdržat ćemo. Ali obično smo slabi i sad mi hoćemo da čitamo akatiste i za brata od tečke, i za onoga, i za ovoga ko neće u crkvi, za onoga neće se spašava. E kad se molimo za nekog ko neće se spašava, onda ceo ad ustane protiv nas. A mi bolesni. Znači, ne može to tako. Za nekako onoga ko neće, mi samo imamo pravo da se molimo za prosvjetljenje. Gospode, pomeni prosvjetljenje. Rano Bože, to i to. Pa će Bog da nađe bolje način da uđe u srce njegovo i da ga vjeruje, nego mi. Naša vera nije fanatizam, braćo i sestre. Mi u našoj veri ništa Gospod nije rekao da se mora. Sve kod njega počinje sa rečenicom ako hoćeš. Ako hoćeš savršeno da budeš, prodaj sve, pa hajde sam. Ali ako hoćeš, tako je sve, tako i mi moramo da ostavimo slobodu. Da ima slobode, ima i ljubav, braći sestri. Ne može se to, ako počnemo da pritiskamo, znači, našu decu ili nekoga, zato što mi nismo na vreme učili, oni će pobeći od nas i od crkve. Znači, probamo, ako ne primaju naša reći, pređemo da molitvu i to će dati nekoga. Ovako, što kaže, idemo u crkve, molimo se, ali to kao neka tradicija, a ovako verujemo sve ovo ostalo. A šta nam ostalo govori? Šta nam govori nauka? Nauka se bori protiv krivih knjiga postavljanja. Nauka se bori da dokaže, Satana se ničemu više nije obradovao nego davljeno ovo terapije. Znači što nije mogao mnogo da uradi, dok su bile jake porodice, dok su bile porodice mala crkva, ako je mala crkva jaka, onda i velika jaka. A kad je došla ta teorija, kad su ubacili to u škole, kad su deca počela uče da je sve postalo samo od sebe, onda je počeo da cveta i ateizam, i sad satanizam, i svaki taj, što kaže, gardnizam, i zato je sad ovako u celo svijetu. Cela nauka je suprostavljena knjizi postanja i ono što piše u Svetom pismu. Ako verujemo, trebamo da veramo punim srcem ono što govori sve to pismo. A ne što govori lažna nauka. Lažna nauka govorila da dete nije živo do drugog meseca. Pa smo napravili milijone i milijone abortusa. Ne zna se koliko je samo abortusa bilo u Srbiji od drugog svjetskog rata pa
Pa smo mi pobili sami sebe više nego svi naši djeca. Verovali smo u nauku. A Gospod je veđen kaže, od prvog dana postoji i duša i tela. Imamo primjer. Presveta Bogorodica došla sa Gospodom u stadion dva dana ili tri dana u trubi. Kod Jelisaveta, kod je Jovan bio šest mjeseci stadion u trubi. Pa je Jovan u zigravanju pozdravio svoga Gospoda. Ali mi nismo čitali evanđelje, mi smo čitali večernje novosti, čitali smo to što su nam sugerisali, pa smo se napunili glupostima i to je verujem da nam zato je tako kako je. Da se osvestimo, braći i svoje sestre, i da teško vremena. Ko se ne uhvati čvrsto za Gospoda, ko se uhvati za to materijalno? To materijalno danas jeste, sutra nije. Nema zašto da se uhvati, zato će biti puno stradanja, puno depresije, puno očajanja, puno samoubistva, puno svega. A Gospod nam daje jedan jedini savjet za ta posljednja vremena. Da imamo izbjeći sve što se treba dogoditi. Kaže, pazite da vaša srca ne preopteretite jelom, pićem i brigama ovoga sveta. To nam je savjet. Ako hoćemo da se naša molitva uzdiže Gospodu, mi moramo da budemo bezbrižni. Moramo da budemo bez straha, da ne prihvatamo, e tu je ta borba i zato moramo se naučiti. Čije vidimo su pisli loše, pomisli na nešto tako da su posivale, da su crnale, prekrstimo se u ime Oca, Sina i Svetog Duha i kažemo ne prihvatam, ne prihvatam takve istine. Možemo da se molimo, makar se Gospode pobjedi. Tako se branio Sveti Avnozi i Optinski i vrlo uspješno se branio. I svi koji su probali kažu da deluju. Kada probamo, braći se crno, da ne budu samo reči, da probamo, deli nam. Malo da čitamo, malo, puno da ispunjamo, tako nas uči Vladika Nikola. A ne puno da čitamo, a ništa da ispunjamo. Tako se punimo malo verim i neverim. Zašto čitamo? Zbog gordosti svoje, da budemo da pričamo lepo i pametno. Neće nas to, Gospod, tamo pitati kad dođemo na sud, pitaće nas koliko si me molio. E onda će nam biti kasno da kažemo, e, nismo je tamo bio, žena bila takva, pa deca meni. Ništa nam to neće biti. Tako, braći se, sve u to se vidim da vam kažem. Ako imate neka pitanja, možete sada da postavljate. Dajte na kašičicu, šta god dajete, i gledajte kako se prime. Ako prime sa radošću, dajte još jednu kašičicu. Ne može ono celo sveto pismo. Jer ne mogu da prime. Ako vidite svi ljudi zajedno, evo ih uputite, reći da oni ne mogu da nauče nešto i tako dalje, da pročite neko. Ono što se sami naučili, i ono što ste sami prošli iskustvom svojim, to su već i da propovedali. Da bi učili drugi. A ne na svijetu. Ako vidite da ne ide, onda pređemo na molitvu. Neka Gospoda da možemo prosvetiti tu dušu. I vidjet ćete da su rezultati daleko brže. Mi nikad počnemo na komplikovano, ono sve nekako ide na suprotnu stranu. Radi posta. Šta ljudi koji su bolesni, a žele da poste, a ne mogu? Kako da se ophodite? Javite se vašem sveštenom parohijskom, objasnite kako je bolest u pitanju. Znači, sigurno ćete dobiti vloženje posta na najmanju moguću veru. Znači, ne može da posti isto neko ko ima šećer ili povišen i tako dalje. Ne može da posti na vodi koja dobija jake doze insulina. Tako je da izdrži do 10 sati bez hrane, šećerašima se dozvolja, odnosno i majkove, čak i nešto da poveću ujutru i da mogu da se učestve. Jer drugčije oni ne mogu. Isto tako srčani bolesnici, znači. Isto tako i psihičnim bolesnicima. Znači, porazgovarajte sa vašim uvek sveštenikom i on će vam dati tačno kako da odmah postavite da bi se učestvili. Ili je to pravilno? Nije greh?
ako ne postimo? Kako su vam postavili vaš parod, to je pravo. Možda prihvatimo. Njega će Bog da prosvetli tačno kako je. Radi se o jednoj drugoj bolesti koja, mislim, kobne bolesti koja ne može da se posti, recimo, ne može da se jede svaka hrana. I onda jasno, vreme posta... Samo, vi samo izložite, onda će vam češnjim dati možda posti jedan dan i to blago i onda se pričisti. Upravo tako sam je uradio. Znači nije gre. Ne. Hvala. Ne, ja, hvala. Problema sa štitnom klijetom. Isto, jutro treba da se uzme klijet. Ja. Problema sa štitnom žlezdom, ujutro treba da se uzme lijek odmah. Uzmite slobodno. A ja nisam ove godine, ja jedne godine nisam uzela lijek i bilo mi je loše. Išla sam na prilje, jer ono morate nakon pola sata treba malo da doručuje. I onda mi je bilo loše. Najbolje uvijek tako kažete vaše sveštine, onda će vas oni poučiti. Na, ali nemojte sami da donosite odluku do lake i lake. Jer kad sam čovjek sede, kaže, pokrije sam lek, ne mogu se pričiti. Pa pijte sve što. A gospodin se mi dao. Pa imali su baš, što kaže, imao u Flavenu opisan slučaj kako su u Rusiji, pre revolucije, imali test. Znači, dali bi sedam čaša sa svetom vodom, od kojih samo jedna nije bila sveta voda. Recimo, psihički bolesti, bolesti smo tri puta bi to dali da izaberu. I ako bi neko izabrao tri puta sad tu jednu čašu, koja nije sveta voda, njega bi poslali da ga leče crkva. Ne bi ga lečila, znači on smatra se da djavo ima. Znači, to se pokaže, mislim, čitanjem molitava, nekada ti koji imaju problema, koji su išli mnogo, najviše imaju ljudi imaju problema koji su išli kod vraća Igata. Imali smo takav primjer na čitanju jelo osvećenje i braćarskih molitava i jačih, bilo koje jače molitve, znači, na različne molitve, počne da im se vrću ruke i noge i kosti, da vrište, da kriče, da svašta, da šište, da izbacuju drugi muški glasova, ženske i tako dalje. Znači, to se pokaže na čitanju molitava. Znači, koji je u teškoj bolesti, da dobro, da ona se jako dobro ispovedi, pa onda da odredi jelo svećenje i onda da bude na stalno prečišćivanje, da često prečišćivanje. Najteže bolesti mogu da se tako izleče, imamo sestri jednu u manastiru koja se tako izleče. Ja tako nekako čitam za traži trud u svemu. Zato
mnogi greše, vraćali gatove običavaju na jedan potest da se sve dobro. Mi ne obećavamo, nema na jedan potest. Ako je uređena vraćana, godinu dana treba se vrstiti kuća Sveta Vodna, godinu dana se učitaju molitve. Znači da se, i da se čovjek od crkveni, ako se više nije od crkveni, da se čovjek od crkveni kako treba, e onda će da biti u rezultatu. Znači, i Gospod, znači, uvek ima dobar plan. Ako on to dopusti, dopusti zato da bi došli u crkvu, da bi cela porodica počela se spašava. A pre toga, kad se bilo fino, nema spasenja. Čak i mi koji idemo u crkvu, obraćamo često veliku pažnju na to što nam đavo sugeriše, na ono što nam Bog govori, mi čujemo, obradujemo se i lepo zaboravimo učiniti sa crkve. E, da ne bi to radili, znači, da se sećamo, braće i sestre, da se sećamo i da to koristimo. Hranimo golubove, pomažemo samoubicom. Za nekrštene ima molitva svetome Uaru. Sveti Uar je uspeo svojom molitvom da izvuče iz pakla neke nekrštene, pa onda preko njega se i mi možemo tako moliti. Privatno možemo za svakome da se molimo. Za samoubice treba uvijek da pokušamo da umolimo vladiku da se uradi opelo. Kad se uradi opelo, već može normalno da se moli za takvu osobu. Znači, zato, ali obično treba da se to da se moli. U Grčkoj, na primjer, običaj, ako je čovjek išao u psihijatra, ako ima takva potvrda, ne boli da se pita vladika, odmah mu se, radi mu se normalno opelo. Jer ko je normalno, mislim, ko bi normalno pristupio samo mislim, treba da bude stvarno ćemo to imati, što je za čovjekom totalno očajanje i na kraju ga nam govori da skine krst. Mi nemamo nikakve amajlije, ne treba da nas imamo nikakve amajlije, nego krst. Krst na prsima koji se specijalno osvećuje da vas čuva. Znači, dok je taj krst tu, đavo ne može da vam tako tu priđe. Znači, većina samoubica nam govori da skinu krst, kad skinu krst, evo da dolaze i do samoubistva. Znači, trebalo bi tako, ako je uređeno belo, onda možemo da damo da se normalno boli sa takvom čovjeku. Boli neki monah i da se daje milostinja, da se nameni za samoubice. Tako. Kad čovjek slab i bolestan, neka se ne moli sam za samoubice, jer će imati, što kaže, kontranapad. Bogojavinska voda je najjača sveta voda koja postoji i zaista šteta sa njom prskati stan. I zato se uvijek koristi neka druga, može kršćanska, odnosno krstovdana, a može ova voda koja se sveti, mi bi svetilo svaki mjesec dana do 600-700 litra vode i to rastavimo. Znači, može se tako vodom održati sa vodom iz Ostroga, sa vodom od Svete Pežnje ili od kuda donesete. Znači, bolje se tako ono prskati stane. Međutim, ako čovjek nema ništa, pa neka stavi kap Svete Vode u času, pa iskušenja samo da se ne pričestio.
Znači, treba da slušaš. Da bi Bogu nabalo se nosilo sa zlom ovoga sveta, trebalo bi svake nedelje da se pričešćuje. Znači, minimum. To je minimum. Matija Pavla je svoje djece do duhovno koja su bila normalna i su poslušno pričešćivao u častnom postu sredom, petkom, subotom, četiri puta. Na Svetoj Gori, znači, posti se ponedeljak, nekad je na vodi, nekad je na ulji, zavisi od službe koja se služi. Svi se pričešćuju utorak, ko nije pod kaznom. Posti se sreda, isto tako, nekad na ulji, nekad na vodi, svi se pričešćuju četvrtak. Posti se petak, isto tako, često je na vodi, svi se pričešćuju subotu. U subotu se jede riba, za ručak, uveče se jede neko povrće i voće i svi se pričešćuju i u nedelju. Postoji pričešće iz posta, a postoji pričešće iz mrsa. Post služi za to da se kajemo, da se dobro ispovedimo, da se pričešćemo, da napravimo materije, a posle kad dođe Vaskrs, onda se pričešćemo iz radosti Vaskrsenja. I onda ne treba da postimo. Znači, ko posti srednje, petke i sva četiri posta, ne mora da postavi jedan ekstra dan da bi se pričestio. Ja preporučujem moje deci, ako nemaju subotom liturgiju, da subotu odposte blago, znači na ulju, i da se pričestio nedelju. Znači, sreda, petak i subota. Znači, ali može je vam, na kraju nije bitno, da opet da ne bi, što kaže, izgubili malo straha od Božega, i treba dosta, zato treba neko da vas vodi i da vidi u kakvom je stanju vaša duša, pa onda, kad to postane nevažno, onda nije bitno štetno. Mi svešnici jedemo subotom i meso i svašta i nedelju služimo i pričešćujemo se. A Sveti Jovan Zlatarski kaže, ne smemo mi da stavljamo na milijane nikakve teže tovare nego što sami se ne stavljamo. Znači, potpuno ste u tom pravu izjednačeni sa nama, nema nikakve razlike između milijana i sveštenstva u načinu pričešćenja. Kako vi smatrate osjećaj stida tokom ispovijesti, da li je to povezano više sa gordošću ili sa nekom vrstom pokajanja? Da li je to uopšte moguće da bude pokajanje? Pa, postoji lažni stid đavolski, trebalo bi da nas je stid kad činimo greh, a onda nas uhvati stid da to ispovedimo. Ako nas je stid da ispovedimo, to je očajno. Znači, to je napad da se ne bi ako nas je stid što smo učinili to, ako stvarno da smo kaže osjetimo ono što i treba da osjetimo, da smo Gospodu ponovo zabili klinove u iste rane i da Gospod zbog nas pati, onda zbog toga treba da se stidimo i suze da prolivamo. Mi najčešće krokodilske suze prolivamo zbog samosačinjenja. I to nisu plodnosne suze, ali ove suze kad osjetimo bol, da smo bol nazvani Gospoda i više na svome, te suze nas čiste.